I pozdrav svima ljudi, ja sam Gameplay, dobrodošli u Jurassic Park Builder, odnosno u park iz doba Jure. Ljudi, danas ćemo da otvorimo naš novi park, samo malo smanjimo prepočenje bučno, ali okej, okay, nije to bitno, ajmo. Znači ljudi, danas ćemo da idemo u vodeni svijet u kojem su ovaj, naše ribe najbolje. Znači, okej, da vidimo šta nam kaže ovaj čovjek. Znači, krećemo prvo. Znači, Dr. Grant nešto se svađa sa Dr. Hammondom i sa ovim Sjeronjom, šta kaže. Okej, dobro. Znači, ovo otvaramo, krećemo ovaj free. Okej, šta kaže, okej, experiment DNA explosion. Okej, samo imamo ovo. Okej, otvaramo. Šta ćemo dobiti iz njega? Okej, dobili smo embrion! Ili što više neki repit smo dobili. Okej, hajmo ovaj free. Okej, hajmo ovo da za 1000 napravimo novi DNK. Okej, bam. I rješili smo misiju. Okej, nice ljudi. Dobili smo nekoga dinosauščića, okej, šta je ovo neki, no, nemam pojma, brate, nije ni bitno. Znači, postavit ćemo, okej, ima zaista velik kavez čovjek, da, ili riba, napravit ćemo mi od ove ribe kasnije sredinu, znači on. Ajmo, ovdje ćemo ovako postaviti, okej, level up, dobili smo 2 baksa, imamo 99, super, brate. Jako cool, okej, dobro. Šta kažeš ti, dobro, ne zanima me to ništa. Okej, e sad me zanima, znači 7 ovih traka nam treba. Znači ovako, uzit ćemo ovako, znači 3, 4, 5, 6, 7, to je to. I riješili smo misiju. Sad idemo dalje. Ovaj, znači neki museum treba, nema pojma, ajmo da ovo uništimo. Ovako, i ajmo ovako uništimo, ako ono damo na baksa. Dali smo ga za džabe, ali okej, never mind. Exchange the park, okej, uzim ovako ovo proširimo. Dobro, ovo ćemo, čekaj, šta je on još tražio? Nešto green, svetimo, da li tu dekoracija ili je... Nešto tamo, mislim da je dekoracija ipak, da, dekoracija je. Znači, ovdje postat ću ovako ovdje. Okej, bam, okej. Znači, ovako. I ovdje, neki, please, museum. Šta je museum? Čekaj, da li to ovdje nešto? Nope. Small, nema. Vjerovatno je to neki tamo crvić, nemam pojma. Neka nova ribica. Odmamo 3 mala jajeta. Ajmo speed up, da imamo dobiju. Okej, neki baš dobri momci. Okej, hajmo da ovo aktiviramo. Bam, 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 bam. I ajmo i ovo također. Dobijem nešto dobro, znači ljudi, kao što sam rekao u prethodnoj epizodi, ovo će biti, ovo će imati više posla nego inače. Ali okej, ljudi, znači, to nam je zadatak i opet, znači, u redu. Samo kako da otvorimo ovaj naš park, nema pojma, čekaj malo, povezimo se ovom. Samo trenutak. Okej, znači ovo ću ovako da postavim još ovih trakica odavde. Pa ko zna, možda vam bude zatrebalo još, ali ne veze za sada. To je to, znači otvorili smo ljudi naš park, znači imamo ovako dovoljno. I tu piše Jurassic Park. Trebao da piše Water Park, kao vodeni park, ali ne veze, to je to. To je to, uglavnom, hajmo da poklonimo ovako odavde ovih, šta su ovo, ribice i rakovi. Šta ove jedu? Ribice! I oni jedu sardine, super. I ja isto kad sam gleda, jedem mnogo sardina. Hajmo mi nazad u naš... Hajmo mi sada u battle, da vidimo tamo nešto. Okej, znači, ljudi, samo nam se ovo napuni. Brzo će, barem koliko ja mislim, koliko ja se u ovo razumijem.
Mislim, mi nećemo da se zezamo ovde. Ajmo. I, okej, ljudi, hajmo mi vamo da povidimo ove ovde smradove, kao što su Ceratosaur, neki naš glavonja i ovi Baryonyx tamo. Ajmo, Indominus Rex. Indominus Rex rješava stvar tako da nema od tog ništa, znači prsli su odmah. Iskreno, pišite mi dole komentare kako da se ovaj Indominus zove. Ja nemam pojma kako da dam ime Indominusu, ali eto. Znači, ime prepuštam vama, ja sam dao skoro svakome dinosauru ime, ali ovo prepuštam vama, znači, gotovo. Ajmo da udarat glavom Indominus, 85, to je bilo slabo, to je bilo slabo, ali ne može našem Indominusu niko ništa. Ajmo mi sada da vidimo kako Indominus grize. O, gdje se dobro, sad ćemo koristiti samo ovo da se grize. Nama, ne može ništa, znači mora da nas... Okej, zašto je pao kada nije mu skinuo, znači skroz malo damage-a mu skinuo, nije to ništa, hej. Ustaj bre. Okej, hajde Indominus, grizi ga! Njam! Oh my god. Kako to, brate, na svakog ima nešto posebno je. Kako da uništim ovog ovde? Hajmo ima kako udarat s repom na njega deluje, ajmo. Udarat s repom, uff, i ode. Okej, na ovoga 100% djeluje, znači uje, znači kopac nije, brate. Znači mali, skroz je mali, hajmo njam! Uuu, 511 health, znači gotovo, brate. O, tako blizu! Ali nema veze, ljudi. Blizu smo bili da pobjedimo, ali eto, da smo bili možda malo pametniji, bilo bi dobro. Ali nema veze. Dobro, ljudi, ovo je vamo level ćemo da odradimo u nekim od narednih klipova, a mi sada hajdemo u naš Jurassic Park, da vidimo šta nam on može fino da... Okej, imamo ovdje nekakve neke misije, okej, da vidimo šta kaže. Upgrade to meat hero to, znači na level 4 stavimo ovo što nam daje meso, i da aktiviramo ovo to što nam daje meso 4 puta, i da uzmemo 6000 mesa, dobro. Šta kaže, znači da proširimo park i novog dinosaura, okej, znači stavit ću ovako da nam se park proširuje, znači ovako puknemo još pare ovako odavde. Duplo ćemo više zarađivati para kada budemo... Znači duplo ćemo više zarađivati kada budemo malo unaprijedili ovaj naš vodeni park. Šta da kaže, ovdje ok, 6000 mjesta smo uzeli, znači treba da ovo sad aktiviramo, 4 puta 1, 2, 3, 4, i ovo ćemo isto tako, bam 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 bam, i ovo da stavimo sad na level up, znači 35, 37.000, hajmo ovako da damo, speed up, znači nećemo speed up, okej, i dobro, to je to, znači možemo mi speed up, ali nemamo ništa od toga. Samo da nahranimo ove naše dinosaure, kao što nam ovdje kaže, 4 mesojeda i 3 biljojeda. Ajmo, 1, 2, 3, i ovdje, ne, ovaj treba da evoluira, okej, super, 1, 2, 3, okej, riješili smo i ovo, i što nam ovdje još kaže, okej, znači ovako. Kup, čekaj brate, zaboravi šta reče. Znači 5, mislio 4. Okej, znači treba ovako da oduzmemo 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okej. Ajmo mi sad da mi ovo vratimo. Fino sve na svoje mjesto. Okej, i reče da pomjerimo dinosaure, samo koje, 4 dinosaura. Okej, 1, 2, 3, 4. To je to. Znači, i ovo smo riješili, dobili smo još, znači ovo dva baksa. Znači, što imamo, znači, collect 20.000 coinsa od dinosaura. Hajmo da pokušamo, nećemo možda moći sada, ali, okej, nema veze, ipak.
koliko nam dinosauri daju tokom dana, znači uspjet ćemo mi to. Znači, to je to, znači ovo za sada. Ljudi, to bi to tiče ove epizode, hvala vam što ste gledali, a mi se vidimo vrlo uskoro. Ćao!